Što se tiče druge stvari koja je za mene možda jednako važna, a to je da smo se dogovorili da grad Pirot imenuje jednu osobu iz gradske uprave, drugu osobu iz gradskog veća, koja će na poziv nadležnog iz hidroelektrane Pirot u što kraćem roku obavestiti sve vas medije, koje ćemo zamoliti da to obaveštenje preko društvenih mreža i preko vaših kanala komunikacije, pre svega medijskih kuća, obaveštavate građanstvo o tome. To je za početak i to ćemo krenuti već od petka da pokušamo da uspostavimo taj kanal komunikacije, a ono što smo se dogovorili da hidroelektrana Pirot u svom budžetu, kao i grad Pirot, planiraju sredstva koja će biti realizovana u svrhu tog obaveštenja. Za sada imamo ideju da imamo na svakom mostu po dva, sa svake strane mosta po dva blinkera koji će recimo u crvenoj boji da svetle u trenutku kada je hidroelektrana Pirot u režimu rada i od tog trenutka za 30 minuta bi počela nišava da se puni maksimalno 20 cm u roku od 30 minuta. Mislimo da je taj sistem komunikacije za sada dobar, ali sa druge strane otvoreni smo za svake predloge koji mogu da doprinesu što boljem rešenju i dakle od sledeće godine bi to tako trebalo da radi.